Svašta ćemo čuti još. Večeras se Lepi Mić u hotelu Zadruge pričao sa Mijonom Jovanović i Lukom Belićem u porodici Đogani te napomenuo da će oni tek izneti neke stvari na videlo sad kada je Anabela Atijas ušla. Šta misliš, ima li tu još nečeg da se iznese, pitao Luka. Šta ti je, pa njen muž isto kao Gagija, kao Konja. Oni su se razveli davno, ona je samo došla tu da kaže šta je on njoj radio javno. Ne mogu da se pomire, oni su se družili, ali sve to na silu bilo, rekao je Mića. Sinoć Rimina rekla da je Gagi sa Luninim fanovima konzumirao, ubacila sam i ona. Cela situacija vam je dostupna na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge.